Ja sam se zalagao da se brani, jer sam procenio da koliko god odbranili u pregovaračkoj poziciji koju smo morali time da ostvarimo, došli bi do boljeg rešenja. Čak im je takva poruka i poslata, nije bilo ni jednog jedinog poteza odbrane, a posle smo gledali kako hrvatski general džipom se vozi pola sata kroz ogromna skladišta vojne opreme koje su imali na raspolaganju da brane Republiku Srpsku Krajinu, a onda su zamerili da smo to mi učinili. Ja sam tada rekao grupi političara, vi nećete da branite Republiku Srpsku Krajinu ni pola sata, a od mene tražite da odavde pošaljem decu da ginu za odbranu vaših kućnih pragova sa kojih ste pobegli glavom bez obzira. Takvu odluku ja nisam hteo da donesem. Mi smo mogli da odemo da im pomognemo, ali ne da mesto njih branimo Republiku Srpsku Krajinu. I ne bi bilo ni pravedno da neki mladić koji je primio izbeglice iz Republike Srpske Krajine i one koji su pobegli glavom bez obzira pred ustaškim napadima ide tamo da gine, dok oni ovde samo vode politiku i objašnjavaju kako je to naša sveta dužnost. Sveta je dužnost svakog patriote i svakog Srbina bila da se brani. A ne samo ovih Srba i Srbije koji su učinili sve za odbranu srpskih interesa. Za odbranu u tolikom nizu godina. I to je jedno najružnije lice i ovog puča od 5. oktobra, jer su u prvim redovima bili oni iz Republike Srpske, dovedeni do duše i plaćeni, zbog kojih je ovaj narod i košulju s leđa skinuo da ih odbrani. Zbog kojih su im uvedene sankcije, zbog kojih su im otišle naniže i standard i plate i snabdevanje i sve drugo što je činilo kvalitet života u ovoj zemlji.